Jednog sunčanog letnjeg popodneva u samom centru grada sa Jelenom Karleušom. Raspoložena i naoružana pozitivnom energijom, Jelena nam otkriva na koji način će iskoristiti pažnju koju je dobila od stranih medija. Ukoliko ste mislili da će da odustane i da se povuče sa muzičke scene, varate se. Jelena Karleuša je tek sada, nakon ogromne pažnje koju je dobila od strane svetskih medija, spremna da nastavi tamo gde je stala nakon koncerta na Ušću. Apsolutno, ne bih kako moju, verujem. Ja sam neko ko je dosta onako umoran, ali eto, ovo me sve pokrenulo. Ipak ne dešava se svaki dan da daješ intervjue za US Weekly, Daily Mail, da te pomenju svetski talk show programi i tako dalje. Pre neki dan mi je bila nemačka državna televizija u kući ceo dan, izmaltretirali su me, želeli su da me pitaju o svemu od početaka, od pelena, i želeli su da znaju sve i tako. Ceo dan smo bili, evo sad slikamo lepu naslovnu stranu. Mislim da ne, ja vas volim, nego onako, treba mi jedan pokretač, treba mi dodatna snaga, energije. Ipak ovo je godina kada ja slavim 20 godina karijere i čovjek se malo umori, ali evo, ovo me je opet probudilo iz neke letargije. Malo sam se bila uspavala, ali evo, ni manje ni više nego svetski PR. Jelena ne pamti kada je poslednji put bila u centru svog rodnog grada. Ovog puta to je učinila za potrebe editorijala koji je objavljen u magazinu Story. Ne pamtim kada sam bila u centru grada, pogotovo ovako stajala. Ja sam Beograđanka koja je najmanja, mislim, bila u centru sobstvenog grada. I prelep dan, lepo raspoloženi ljudi, saradnici. Da, i moram, da, i kao gledam, čekaj da sam ovdje da pogledam. Reakcije radoznalih prolaznika su i tekako iznenadile. Radoznalo zato što me nikad nisu vidjeli ovo na dnevnom svetlu u centru grada. Evo, ja njih sa istom radoznalošću gledam kao što oni gledaju mene. Eto, nus pojava ovog posla je da ne možeš tek tako bilo kad da budeš prosto normalan čovjek i da tako staneš sred grada i da se ponašaš normalno. Ja volim da radim tako neke normalne stvari. Nemam često priliku, ali jako se lepo osjećam. Baš sam srećna što sam ovdje. Svi su jako, jako pozitivni, prolaze, onako dobacu jako lepe stvari, pošalju poljubce, slikamo se. Jako cool, sve je jako cool. Nismo mogli da se ne dotaknemo čuvene Kim Kardashian, zahvaljujući kojoj je ime Jelene Karleuše dospjelo u svim svetskim medijima. Svetski PR koji, kao što sam rekla, ne može da se plati, nema cenu, i dešava se ono once in a lifetime da svi svetski mediji na planeti, ono, sve države na planeti objave moje ime, moje fotografije, i na jako lep način da se bave mojim likom i delom. Šta da kažem, Kim je eto bila samo kao kolateralna šteta svega toga, ali eto, jako interesantan PR i marketing. Kada su nove pesme u pitanju, svoje fanove Jelena nikako neće ostaviti na cedilu. Ja sve radim temeljno i polako, ali kad uradim, to bude ono, to, priča svet o tome. Je lepa si ko Bog.